Dajte onaj džak ovamo. Srbiju neće spasiti samo barut, puške i topovi. I krompir će je spasiti. Ova biljka je vozdignuće protiv gladi. Ovo je đavolji rod. Ovo je dar zemlje. Dobijali smo to iz Frajkora, ali su bili dozla Boga sitni. Ovo je seme. Milioni ljudi se svetom hrane i od gladne kuge izbavljaju. Gde ovoga ima, a može ga svuda lasno biti, neće do ljudi nikada drvenu koru jesti. Gospodine Dositeju, krompir je podoban čovečijoj glavi i zato ga ne valja jesti. Životinje imadu živu glavu i mi ih koljemo i jedemo, a krompir raste iz zemlje. Gospodaru, zapatit ćemo dobro seme.